istoriju. Nije garant. Sad... Nije garant uspeha iz razloga što ako se mnogo zamere Zapadu, imaju rezervnu varijantu. Pošto ovladali Irakom, imaju rezervnu varijantu, naprave Kurdima državu i naprave problem opet. Oni žive od problema, tako da... Vidjet ćemo koliko se to Turskoj isplati. Pomenuli ste odštetu da, koju traži Poljska. Da li ćemo mi iskoristiti tu priliku da i mi naplatimo ratnu odštetu? Kad već isplaćujemo? Naravno da nećemo. Naravno, neće ni Poljska dobiti ratnu odštetu. Poljska će da priča ratnu odštetu, otići u rat, ali pitanje je za tu odštetu kome će Poljska koliko da plati na kraju. To su apsurdi. Mali narodi, povodljivi narodi, slabi narodi, neorganizovani narodi ne mogu da izađu na kraj sa tim organizovanim sistemom anonimnog kapitala, igranja sa političarima, političkih performansa koje pravi Zapad i na načina na koji uvlači rukovodstva malih naroda u tu svoju igru i prosto remodelira funkcionisanje svega. To je tako zadato i tako će uvek da se igra jedna ta partija strateška na štetu normalno običnog građanina, na korist onih velikih, u stvari najvećih. Jer tu veća riba guta manju i to je rešeno sve. Šta će biti sa zelenom agendom? Sa? Sa zelenom agendom. Šta zelena agenda je nova ideologija koja treba da kroz tu kao zelenu agendu i sve to u stvari plasira neku novu vrstu kapitala, neku novu vrstu... To je antiruska propaganda. Pa, prikrivena iz ekologije. Da, ali mislim da budemo načisto... Evo, odlično, odlično. Baš Nemačke, da se dotaknemo i zelene agende, oni su baštinili celu svoju zelenu agendu na jeftinom ruskom gasu. Jer im treba 25% energenata da bi pokrenuli to zeleno. I onda je to jedan preskup projekat koji su mogli samo da baštine na jeftinom ruskom gasu. Ona će u suštini nametnuta biti kao ideologija, a ekonomski propasti. Nema više jeftinog ruskog gasa. Zavrnuli su im Severni tok. Ne smiju da pitaju ništa nikako. Mislim, ovo je toliko banalno. Rusi da su hteli zavrnuti do tog gasa, samo bi ušli i zavrnuli. A kod Švedske dizati gasovod u vazduh, to je predstava za malu decu. Za IQ86 prosečnog zapadnjaka koji je prikačen na 56 kablovskih televizija koji je pričao na tista. Mislim, i naši mediji nisu bolji kad počnu ni levo, ni desno, ni gore, ni dole objašnjavaju situaciju, tu čekaš da ne možeš pogledati što se dešava. Stanje kod nas, šta će biti sa nama? Evo, možda je najbolje krenuti od horoskopa Aleksandra Vučića. Stanje kod nas, ja bih rekao, nismo u stanju, da se našalim. Ja ne bih samo od njegovog krenuo, naravno od njegovog. Ja ovdje ispred sebe imam baš tri horoskopa i ovim tabletom ovde upravljam, tako da svaki čas prebacujem karte koje su mi relevantne, jer toliko se usijava igra da više ne mogu da popamtim, moram da imam asistenciju. Prvo, Aleksandar Vučić ovde ima staratelja, kog pokušava da se otrese, a istovremeno zavisi od njega. Njegov staratelj je Milo Đukanović i njegova sudbina je vezana za sudbinu Mila Đukanovića. Umeđu vremenu, naravno po savetu Zapada, gde su Nemci se debelo umešali, pokušavajući da izigravaju neke virtuoze obaveštajnog delovanja, a pa naletali nezgodno na Engleze, su postavili Dritana. Mi imamo dole Frankenštajna, o kome sam i pričao prošli put kad smo se videli. Imamo dole vladu bez većine, čije određena zakonska rešenja izglasava većina, premijera bez poverenja, koji, umesto da raspiše nove izbore, izbacuje ministre iz vlade koja nije legalna. Sa predsednikom koji vodi opštinske kampanje, a istovremeno je bar on navukao pogled Zapada na celu ovu situaciju kad je 2019. u novembru otputao u Ameriku na 3 meseca da napravi svoju veliku banku i kad su Amerikanci videli da čovjek maše sa nekih 7 milijardi u kupovini banke i prosto je privukao pogled na ovaj region, gde su te tolike pare. I onda on je instalacija Zapada, on je preuzeo Vučića i obratio mu se direktno sa ona slika koju mi često pominjemo ovde, iz hotela Ritz u Parizu, gde sede sa šefom PLO obaveštene službe njih dvojica. On je rekao u nekoj izjavi letos, nisam uradio ovaj press klip, nisam izvukao, jer mi je to toliko banalno da nisam ni morao da se toga podsjećam, da je to slikano u stvari kod Vučića u kući. Poslao mu je poruku, ako mi zabiješ nož u leđa, ja ću tebi veći. A u svemu tome imamo Dritana kao faktor X. Ne zna se ko pije ko plaća u našoj cijeloj balkanskoj situaciji i mnogo toga u Republici Srpskoj zavisi od ovog našeg ovde, od ove naše papazijanije i od ovog našeg ovde ruleta koji se igra ni po kojim pravilima. Međutim, kada izađemo iz tumačenja i ponovo se vratimo,
na samu kartu Aleksandra Vučića koji rukovodi celim sistemom, jer mi ovde isto imamo virtualno, kao što dole imamo Frankenštajna u Crnoj Gori, tako mi ovde imamo, on vlada bez vlade, mi ovde imamo vladu. Mi uopšte više ne treba vlada. Pa onda Brnabić treći put, to je to već parodija, to nije vlada, mislim. Šta, će biti 25 ministarstava na krizu, to se ide sa 12 ministarstava. Ne znamo ko će gde biti, šta će biti, tu, međutim, tu je nekoliko faktora. Prvo ću da ih objasnim onima koji prate astrologiju, ukratko. Primarnom direkcijom Sunce ide na Saturna. Sunce je uspon, Saturn je pad. Horoskop Aleksandra Vučića i taj ciklus je počeo već u aprilu mesecu. U njegovom solaru iz marta meseca on direktno ima Marsa u sedmoj kući kao javnog neprijatelja. Uspio je da se zavadi sa svima. Videli smo šta Komersant piše o njemu, a i Zapad kako ga tretira. Još ga ne vređaju direktno ili im treba. Na sve to dolazi 30. sada retrogradni Mars. Svi se čekaju tranzite Marsa, ne čekaju se tranziti Marta, Marsa postavi se karta za trenutak kada on postaje retrogradan i ta karta se onda premeri prema karti godišnjoj, prema karti nekog čoveka, predsednika, kralja, ovog, onog, sve sad zavisi koga, gde egzaktno retrogradni Mars sa jednim od uglova te karte, sad ovi što se bave astrologijom znaju da ostale ne gnjavim, pada u 12. kuću Aleksandra Vučića, što će reći da su njega i duboka država i tajne službe koje rade za tu duboku državu i svi oni centri moći neformalni pustili niz vodu. Znači, on više nema podršku nigde. Ni na belo, ni na crno, što bi rekli. Znači, da svi ti sistemi koji ovde kontrolišu situaciju iz polja i iznutra. I to ćemo videti sad. Evo, baš mi je drago što snimam ovu emisiju pre izglasavanja srpske vlade koja da smo priliku će izgleda biti izglasana zadnji dan zakonskog roka. Dobro, da obavimo i to. Ovo nijako nije bitna. Očigledno da je neko rešio da sve ministarstva moći i sile i sve sektore bezbednosti ove države da nekom drugom ruke. I to ćemo biti svedoci toga, evo ja to sad najavljujem. I uskoro će doći do toga da se, prvo će da urade to, onda ova cijela njegova priča o nekoj novoj partiji, o nekom novom pokretu za spas Srbije, to meni liči na ono Dinkićevo kameleonsko ponašanje kada više nije bio G17, jer se tako kaže, ili G17? Pa, G. G17, dobro, ne mogu setim. Pa onda je bilo ono kad je napravio onu organizaciju koja je ursala Srbiju, je li tako? Da. Ujedinjeni regioni Srbije. U tom raskoraku će da se desi situacija koja će njega dodatno destabilizuje. On još uvek, iako je pušten iz vodu, služi za pritiske, ucene i ono što se dešava, čega mi nismo svedoci, što se vidi na njegovom licu. Meni počne polako da ga podržava. On je vrlo jedan napaćen čovek. Mada on nije shvatio... Recimo da sam ga ja savjetovao kod astrologa, mu rekao da ne izađe na ove izbore uopšte. Izlaskom na ove predsjedničke izbore, on je ušao zamku za medvede. A zamke za medvede znamo kako izgledaju, to su ona dva teška gvožđa i sa istoka i sa zapada koje lome noge. Tako da, nezgodna situacija je ovde i kad kažem nismo u stanju, ovde će se sve dešavati po goloj inerciji. Možda on ima neku sitnu moć da naredi nekom poltronu nešto da izvrši, uradi, ali ozbiljne državne odluke, od toga više nema ništa. Do promene neke nove, kada budu servirali neko novo epohalno rešenje u ko zna čijem obliku, ovde više nema upravljanja ničim. Ovo je buvlja pijaca. Znači, on će ostati formalno vlast u narednom periodu, ali bez ikakve moći, ako sam dobro razumeo. To je faza koja će ga sigurno dovesti do finalnog pada. Ja iskreno ne očekujem da on završi mandat. Vidjet ćemo na koji način će se to desiti. Ali suviše faktora je ovde upleteno i polje javnih neprijatelja i polje tajnih neprijatelja. I planete koje su na vlasti postaju sve problematične, pardon, koje nisu na vlasti, nego asociraju njegov ostanak na vlasti, postaju sve problematičnije. Mars je njemu vrlo bitna planeta za opstanak na vlasti. I imamo još jednu vrlo bitnu stvar. Kada postavimo kartu sadašnje retrogradnosti Marsove, koja će da nastupi za par dana, u kartu Srbije, ona pada, gle čuda, u polje koje govori o vrhu vlasti. Mars je požar, Mars je udarac, Mars je... Ono, kad pukne nešto, to je to, znači kad se raspadne, dezintegriše. Mi treba da izaberemo vladu, na maltene, u oči
Marsove retrogradnosti, dan, dva. Mislim, osim što ono javi će trajati 2 godine, koje crne 2 godine, toko potraje 3 meseca, to će biti čudno. Tehnički možda potraje još neko vreme nakon toga, ali ovo ovde će doći do dekompozicije vlasti, destrukcije. Ovo će biti kao puzzle kad se rasturi. Naravno, taj puzzle ostane u okviru onog rama i to nešto kao funkcioniše. Smo videli 90-ih da može bez ničega da se funkcioniše po inerciji, ali situacija kod nas je nezahvalna i nimalo dobronamerna prema svima nama, prema sistemu, prema svemu. Šta god uradi, dovede sankcije, biće problem, ne dovede sankcije, biće problem. Suviše se on sa svima njima kombinovao i kombinovao i kombinovao i prekombinovao. Neko je treba njemu da kaže, alo zemljač, hoćeš da budeš neutralan? Pa budi onda straight neutralan, ni levo, ni desno. Hoćeš sa svima? Pa otvori kupleraj. Zvanično. Šta će biti sa aferama? Da li će one uticati na to da on brže padne? Sve ne, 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 afere, ovaj narod je očigledno autističan na afere. I gledajući polje naroda, prosto nemamo planetu koja bi ga mobilisala i koja bi ga angažovala. Ovo se samo dešava kroz ono što se zove duboka država. Ajmo i taj mit da rečemo šta je duboka država. Ako nas dvojice radimo u jednoj firmi, znamo sve jedan o drugom. Jedan drugom učinimo usluge. U jednom momentu, kada nečiji tas na vagi pretegne, ovaj drugi će morati da čini usluge iz više razloga, tako? Znači, nema tu nikakve mitologije o dubokoj državi, to su jednostavno ukorenjeni sistemi funkcionisanja koji se među sobom dogovaraju. Ajmo da se vratimo u prethodnu kriznu situaciju koja je bila mnogo, mnogo kriznija nego ova, naravno. Milošević je pokušao da spreči upliv te takozvane duboke države tako što je uradio onaj turski mehanizam kad Azapa digne na pašu, jel tako? Sklonio je Jovicu Sanišića, ekstremnog školovanog čoveka za poslove bezbednosti, jednog pravog stručnjaka koja je država imala od poslednjih 50 godina na tom mestu i doveo, gled čuda, koga, Radeta Markovića. I šta je uradio? Pucu zdravu nogu. Ili nije htio da se dogovori, ili nije mogao, ili nije smeo, ne ulazimo u to šta je bilo, ali prosto svaki potez koji čovjek povuče u toj situaciji je autodestruktivan. Tako da ćemo videti sada kom...